Dobro, evo nas na novom zadatku. Znači imamo sada jedno ovako električno kolo i trebamo odrediti kompleksnu snagu SZ4 pomoću metoda kontornih struja. E sad ima po meni lakša metoda, čak i TVN rotara ima mnogo lakša. Znači samo mi treba struja kroz Z4. Obeležit ćemo smer struje da bude ovako. E sad šta smo rekli? Znači, ne možemo koristiti problem je, znači, idealan strujni generator ima beskonačnu veliku impedancu. Znači, tamo gdje je granica strujnim generatorom, nju ne koristimo. Ali olakša nam zato što znamo kolika će biti kontorna struja ako na dobar način zaberemo čvorove. E sad, pas, znači imamo ovaj čvor, ovaj čvor, ovaj čvor i ovaj čvor. Kako da povežemo? Znači, ne smijemo kroz strujni generator. Pa po meni najbolje je ovako tu, tu pa tu. Ajde, to ću ovom crvenom bojom šrafirati. Ovako tu, tu. Znači to je ono linija koja smo povezali sve čvorove, a da ne smemo zatvoriti. Znači, ne smijemo imati zatvorenu konturu, kad poveže sa čvorom. I sad gledamo koje su nam slobodne grane. Imamo ovu jednu slobodnu granu, ovu i ovu. I treba da zatvorimo sa ovom crvenom linijom koja smo povezali čvorove. I sad, kako ćemo? Pa, možemo recimo, znači, ovo mi je prva slobodna grana. Znači, to neka bude IK1. Ovo mi je druga slobodna grana, stavit ću ovako, IK2. I ovo je bilo lakše, ovo je paralelno vezo, mislim, ali ajde, okej, okay, ako tako trebaš zatvoriti. E sad, moram nekako i ovu slobodnu granu povezati sa ovom linijom. To mogu samo na sljedeći način. Znači, idemo ovako skroz okolo i sad je zatvoreno. Znači, jedino ovako. E sad, ono što je zgodno za IK1, ono će biti jednako minus IG. IK1 je minus IG. Zašto? Zato što kad bismo samo gledali ovu strujnu granu, nijedna druga strujna kontura ne udara u IG. Ali pošto IK1 ide u suprotnom smjeru od IG, onda je minus IG. I onda se samo menja preznak, znači ovdje je 0,6 plus J 0,6. Ampera. Znači imamo kolika je struja IK1. Onda, ajmo sada za, znači onda za prvu konturnu struju ne moramo pisati jednačinu. Ajmo za drugu konturnu struju. Da li IK1 i IK2 se dodiruju? Da. Znači u ovoj grani oni se dodiraju. I onda to je ovako. Onda, to je Z1,2, znači Z1,2 puta IK1. Znači, to je između prve i druge. E sad, samo da vidim, znači IK1 ide ovako u ovom smjeru, i ovo ide, znači onda pozitivno Z1,2. Onda pišemo plus Z2,2, IK2. Okay. I sad da gledamo, IK3 ide u ovom smjeru i IK2 ide u ovom smjeru i onda to je plus Z2,3 IK3. E sad, to je jednako nula. Zašto? Zato što E3,3, znači to je E2,2, ovdje ne udara ni u jedan generator. Da li za ove jednačine možemo izračunati IK1 je poznat, onda ne možemo izračunati IK2 i ovo IK3, zato što, nažalost... Dobro, samo još nešto da vidimo. Gledam IK3.
Dobro, onda za treću konturnu struju. Znači, između prve konturne struje i treće, znači gledamo da li, znači ovo im je zajednička grana, znači vidimo ovo crveno, zajednička im je grana. Znači i Katrin udara ovu srednju granu, to jako bitno shvatite. Onda, pošto idu u istom smjeru tu gdje im je zajednička grana, onda pišemo Z3,1 i K1. Znači to se konturna struja odnosi na treću konturnu struju. IK3 i IK2 idu tu gdje im je zajednička grana u istom smjeru, onda pišemo plus Z2,3, znači to je između druge i treće, i onda to je IK3, to je IK2, znači to je kako IK2 utiče na treću, i onda imamo plus Z3,3, IK3. To je jednako samo sa E, zato što ono, ja moram pisati E3,3, imam samo jedan ovaj naponski generator. Znači ovo imam da mi je prva konturna struja, e sad ovo mi je po drugoj konturnoj struji, znači ovo mi je po trećoj. Onda po drugoj konturnoj struji. Z1,2, e sad prvo da imamo Z1,2. Znači, između prve i druge, ne, između prve i druge, zajednička impedanca je Z4. Znači, između prve konturne struje i druge, zajednička impedanca je Z4. I onda to je jednako minus od 5 ohma. Z2,2 je sopstvena impedanca druge konture, znači to je Z4 plus Z5. Onda to je minus J5 plus 3 plus J4, onda to je 3 minus J1. 3 minus J1. Ova, Z2,2. Z2,3, e sad Z2,1 je isto što i Z1,2, tako da ono, ok, ako zatreba. Z2,3 je isto što i Z2,3, dobro napisam, Z2,3, znači između druge i treće konturne struje, pa zajednička im je opet Z4. I to je minus od 5. Oma. I šta mi još ostalo? Ostalo mi je Z3,3. Znači, to je sopstveno za treću konturu, to je Z1, Z3, Z4. Znači, Z1 plus Z3 plus Z4. To je J5 i minus J5 će se skratiti. I onda ostane mi faktički 2,5 plus J2,5. E, sad. Uvrštavamo vrednosti. Z1,2 mi je minus J5, a IK1, znači onda u zagradi 0,6 plus J0,6. Znači to je ovaj deo. Plus Z2,2, znači imamo u zagradi 3 minus J1, i onda ovdje imamo IK2. Plus Z2,3 mi je, znači ima minus J5 opet. IK3. I to smo rekli da je nula zato što ovaj ne udara ni u jedan generator. Idemo sad ovo da rješimo. Znači imam minus 5 puta 0,6 je minus J3. Minus J5 i ovo to će biti minus J na kvadrat i onda to je plus 3. Znači evo kad se reši s ovim. Onda ono imam plus 3. IK2 minus J2, kad rešimo ovo zagradu s ovim, i onda imam minus J5 IK3, jednako je 0. Recimo iz ove jednačine izrazimo koliko je IK3, i onda uvrstimo u treću, i onda ćemo dobiti koliko je IK2. Znači iz ove jednačine IK3 će biti jednako, a ovo se minus J3 plus 3,
minus 3 i k2, minus j i k2. I onda ovaj prešao na drugu stranu i sve se podijelilo sa j5. Vi to možete malo brže, naravno, malo sporije. I onda dovoljno mi je j kroz j samo. I onda i k3 jednako je, minus j na kvadrat 3 će biti samo 3, plus j3. Znači ovo puta ovaj je 3, ovo puta ovaj plus j3. Ovo, znači to je plus j3 i k2. Samo moment. Plus j3 i k2. Onda ovo minus j na kvadrat će biti plus 1 i onda plus i k2. I sve podelimo sa 5. Ne, minus 5. Jer j na kvadrat je minus 5. I onda i k3. Znači 3 minus 5, 3 podeljeno s minus 5 je minus 0,6. J3, znači to je minus j 0,6. Onda ovo je minus j 0,6 i k2. I onda ovo je minus 1 podeljeno sa minus 5 je minus 0,2 i k2. Znači, znači kad i k3 malo razradite dobijete ovo. E sad to treba uvrstiti u treću jednačinu. Znači z3,1 je između treće i prve smo dobili nešta. Koliko je z3,1? Nismo? Znači između treće i prve, to sam zaboravio, koja im je zajednička? Koje su zajedničke impedance za ovo konturnost i za ovo konturnost? To je z3 i z4. Znači z3 plus z4. Z3 je ovo, a z4 je ono i onda dobijete, kad to rešite, 2,5 minus j. 2,5 ovo. Ja to moram malo napamet da ne gubim previše vremena ovo. Znači imam 2,5 minus j 2,5. I onda i k1 smo dobili da je u zagradi 0,6 plus j 0,6. Dobro, idemo dalje. Z2,3 je minus j 5. I k2. Z3,3 je, znači pišem plus u zagradi 2,5. Plus j 2,5. I onda umjesto i k3 uvrštavamo sve ovo na ovu zagradu. Znači to je minus 0,6. Minus j 0,6. Minus j 0,6 i k2. Minus 0,2 i k2. I to je onda jednako sa e. I to je minus j 12. A, i opet ima tu što da se računa. 2,5 puta 0,6. 2,5 puta 0,6 je 1,5, ali onda i ovdje, znači 2,1. To je 1,5 plus j 1,5. Znači ovo kad pomnožim sa ovom zagradom dobijem to. Onda je minus j 1,5, ovo, jedno minus j na kvadrat će biti plus 1, jedno plus 1,5. Ajde, ova dva se skrate, ajde, za olakšavajuću okolnost. I onda ovo će biti 3%, ali ajde, osjećam sad. Znači, minus j 5 i k2. Plus 2,5 puta sve ovo. Znači, 2,5 puta minus 0,6, 2,5 puta minus 0,6 je minus 1,5. Ajde, sad ću zagradu, minus 1,5. Znači, ovo puta ovo je minus 1,5. I onda ovo puta ovo je minus j 1,5. Onda ovo puta ovo je minus j 1,5 i k2. I onda ovo puta ovo je, znači, minus, znači 0,2 puta 2,5 je minus j 0,5 i k2. Čekaj, ovo nešto sam. Znači ovo puta ovo je ovo, puta ovo je ovo, ovo puta ovo je ovo i ovo puta ovo je minus 0,5. Sad moram ovo sve sa, njega, sa ovaj kompleksnim brojem. J2, znači to je minus j 1,5. Ovo puta ovo je minus j na kvadrat, to je plus 1, ja napišem plus 1,5. Ovo puta ovo je minus j na kvadrat, to je plus 1,5 i k2. I
I ovo puta ovo je minus jot 1,5. I K2. I to je sve jednako sa minus jot 12. Znači probat ću nekako, znači imam to jednako pa, e sad. 1,5 plus 1,5 je 3. Minus jot 5 i K2, minus jot 5. K2. E sad idemo. Minus 1,5 i plus 1,5 se skrati. Odlično. Minus jot je, sad ovako idemo realni da gledam šta ima još realno. Nema ništa. Minus jot 1,5 i minus jot 1,5 je, znači minus jot 3. Minus jot 1,5 i K2. Minus jot 1,5 i K2 je minus jot 3. I K2. Minus 0,5 i K2. Plus 1,5 i K2 je plus i K2. I to smo sve rekli da je jednako sa minus jot 12. I sad minus jot 5 i K2 i minus, to je minus jot 8. I K2. I ovo i K2 mi ostane ovde. I K2. Okej. Okay. Opređe na drugu stranu, to je minus 3. I ovde ima minus jot 3, to će biti, znači ono, minus jot 3 plus jot, znači ovo će biti minus jot 9. To što radi tako kako je. I onda dobijemo da je IK2 jednako minus 3 plus, minus 3 minus jot 9. I onda ovde se izvuče IK2 ispred zagrade, pređe zagrade na drugu stranu, to je 1 minus jot 8. Nema druge borna racionalizacije, 1 plus jot 8 kroz 1 plus jot 8 za komplikovali, brate. Onda, svaki sa svakim, to je minus 3 minus jot 9, minus 3, znači to je minus jot 24, i minus jot na kvadrat, to će biti plus 1, 9 puta 8 je plus 72. Znači, ova dva kad pomnožite dobijete ovo, ovo je 1 na kvadrat, to je, dobro, 1 plus, minus jot na kvadrat je plus 60 i, čekaj, 8 na kvadrat je 64, tako da, onda dole imam 65. 72 minus 3, podeljeno 65, 1,0615. I onda imam minus 33, podeljeno 65 je minus jot 0,5. 507. Aj sad da li ovo tačno, od Boga pitaj. Jede, IK3 je minus 0,6, minus jot 0,6. Evo recimo, ovde možemo izvući ispred zagrade IK2 plus. I onda mi ostane u zagradi 1,0615 minus jot 0,507. I onda u zagradi će mi biti drugo jednako minus jot 0,6 minus 0,2. Ne drugi mora ovako da preskačem dosta. Ovo puta, ajde idemo svaki, minus 0,6, minus jot 0,6, svaki sa svakim, 1,0615 puta minus 0,6, i zbog ovog, znači imam minus jot 0,6369. Ovo puta ovo, znači 1,0615 puta 0,2, ali pošto je minus 0,2123. Ovo puta ovo, to je plus jot na kvadrat, to će biti minus.
I onda 0,507 puta 0,6 zbog minusa, to je minus 0,342. I onda imamo ovo puta ovo, to je plus. I onda 0,507 puta 0,2, to je znači plus j 0,1014. E sad idemo, minus 0,6, minus 0,2123, minus 0,3042, dobijemo minus 1,1165, minus 0, znači to je po realno, minus 0,6369 plus 0,1014 je minus j 1,1355. I sad imamo i k1, i k2, i k3, i 4 će biti jednako. Znači i k2 ide zajedno sa smjerom struje i 4, onda pišem i k2. I k1 isto ide zajedno sa smjerom struje i 4, znači to je plus i 4, i k1. I k3 ide zajedno, znači to je plus i k3. I k2 smo dobili da je šta? Znači 1,0615 minus j 0,507. I k1 je znači plus 0,6 plus j 0,6. I još i k3 je minus 1,1165 minus j 1,1355. I onda računamo, realni s realni, 1,0615 minus 1,1165 plus 0,6, nije dobro, 1,0615 minus 1,1165 plus 0,6, dobijemo 0,545, da je realni deo. Onda imaginar, znači minus 0,507. Plus 0,6 minus 1,1355 je minus j 1,0425 i ovo je u amperima. Znači ja sam dobio i 4 da je ovo. Z4 kompleksno je Z4 puta I4 efektivno na kvadrat. Z4 je minus J5 puta, pa u zagradi, ovo na kvadrat plus ovo na kvadrat. Naravno, efektivna vrijednost bi bilo koren iz ovoga, ali pošto je ovo na kvadrat, ne moram stavljati to sve. I dobijemo da je to minus j 6,919 voltampera. Znači ovo dobijemo da je kompleksna prividna snaga impedanca Z4. Molim te da bude tačno. Nažalost nije, ali nema šanse da tražim nazad. Bitna je izrada, sad vi probajte, znači rješenje treba biti minus od 9 voltampera. Vi probajte naći, negdje da sam pogrešio. Vidimo se u sljedećem zadatku.